Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja. I nastavljamo tamo gdje smo stali. Znači idemo kod onog Dark Villagera. Neko mi je napisao, ne sjećam se tačno imena, napisao mi je da je to čovjek i Blood Kings Film je isto rekao da je to čovjek. Tako da ja trebalo bi da je to čovjek. Samo ako nas nisu zeznuli. Ali vjerovatno nisu. Znači idemo sad pred njega. Okej, evo nas, pusmo. What? Prođem ja. Zdravo. Zdravo. Jesi samo u odinku? Jesam. To je? Ja mislim da je čovjek. Da, jeste, bravo. Uzeo nagradu. To. Kako da je uzmem? Pa ovo ti pomogu. Dobro. Aha, evo. Ona stara folga, a? Da. Idemo. Opa. Neki... brate, efficiency 4. To ti je nagrada. Hvala ti. Ćao. Na čemu? Ćao. Ćao. Okej, ne, vrate, čekaj me. Znači, mi sad po svega ovoga možemo da uzmemo jedan. Ovo nam za sad neće trebati. Ali, da li da uzmem ovaj dimant? Može, ajde uzet ću. Ali smijem samo jedan blok, tako da... Sad se molim Bogu, znači samo jedan smo dobili. Jer rekao je, koliko se ja sećam, da ako uzmemo dva, da onda... Da smo nadrljali. Znači, imamo sad 9 dijamaneta. Idemo to gore da ostavimo. Ti! Umri. Tako, okej, idemo gore. Da ostavimo ove dijamante. Znači, idemo gore. Sad, možemo to da stavimo, znači stavit ćemo to u onaj naš chest i reći ćemo čuvaru šta smo sve dobili. Dobro, znači idemo prvo mi da mu kažemo šta smo dobili. Okej, on je ovdje. Čuvaru. Molim. Znaš šta? Šta? Vidim da imaš u ruci neki tentovani kramp. Pa da, dobio sam od Dark Villagera. Uspio si, to niko nije uspio do sad. Dobro, imam i 9 dijamanata. Jej, super. Aj, zdravo. Zdravo. Da ti ja ovo zatvorim. Može. Okej, idemo sad da ostavimo ove dijamante u kutiju. Odnosno chest. U kutiju. Napokon smo uzeli. Jao, da, ja sad imam i... Okej, da stavimo sve ovo. Da uzmemo i naš mač. Okej. Ako čujete neke glasove, to je zato što smo u školi. Znači, sad, ne može nam niko ništa, bukvalno. Imamo sve ove enchantovane stvari. I ja mislim da bi to čak i bilo to od ove kratke epizode. Znači, verovali ne, uzeli smo od njega one stvari i to je bilo to. Nadam se da vam se svidjela. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. I ćao!